Ja kao neko koji je generalni direktor ne samo za Srbiju, nego za region jugoistočne Evrope, imam 6 tržišta. Imam puno internih obaveza i vrlo retko se pojavljujem na ovakvim susretima, a još ređe govorim. Međutim, ima određenih prilika kada treba da govorim i postoje određeni ljudi zbog kojih želim da govorim. To je situacija i danas i u pitanju je naš narod. To je jedna divna grupa ljudi koja su naši dragi partneri s kojima radimo puno projekata, koji su ljudi sa vizijom, sa idejama, sjajni profesionalci, ali pre svega toga to je jedna divna grupa ljudi sa mnogo dobre energije koju ja jako volim, tako da je razlog tome što danas govorim. Mi smo juče proslavili jedan značajan jubilej. 20 godina od kad smo postali većinski vlasnik duvanske industrije Niš. To je u tom momentu bila velika vest. Mi smo juče na ovaj jubilej objavili i nove investicije, novih 100 miliona, 100 miliona kao 100 miliona, neko može da bude malo i mnogo, u jednoj milijardi 100 miliona je onako. Imamo i 200 radnih mesta, od 1000 ljudi koje zapošljavamo, 200 radnih mesta, opet neko može da bude malo ili mnogo. Ono što je najbitnije jeste da naša investicija je investicija u nove proizvode. Investicije koje su bazirane na inovacijama, na tehnologiji i na nauci. I to je ono što nas jako raduje, to su proizvodi koji su mnogo bolji od tradicionalnih proizvoda koje mi kao industrija proizvodimo, manje štetni. I to je nešto što želimo da izvezemo u veliki broj tržišta što će se desiti u narednim godinama. Hvala vam što ste uvek sa nama. Hvala vam za besprekornu realizaciju Startek projekta. Siguran sam da će biti još puno projekata. Znam da dolaze i znam da će svaki sledeći biti sigurno inovativniji od ovog što smo imali. Mnogo smo vam zahvalni, mnogo smo srećni što ste vi baš naši partneri. Tako da, uživajte, nadam se da ćete imati lepo veče. Moje posljednje reči su ChatGPT koji sam ja nužno konsultovao večeras. Imat ćete prilike u ovom našem Cube-u da probate. Da li iz radoznalosti ili iz, da kažem, nužde kao ja, ali zanimljivo je, probajte. Ono što je bitno jeste da taj artificial intelligence pomaže i čini vaš život lakšim, ali nikako ne može da zameni vašu inteligenciju, vašu hrabrost i vašu kreativnost da se upustite u novo i da pobedite. Želim vam super lepo večer, uživajte i hvala vam.